Dobro jutro, danas je 29. juli. Koliko ima sati? 15 do 11. Upecali smo jednog i to baš lepi komadić. A već je nam se otkačio pre toga. Jeste, evo moj muški peca. Dobro jutro, lepo jutro. Ćao. Evo ga, snimamo seronju. Ja moram sad, Bobane, drži kamericu da ja... Neće. Ako ne proši ga. Ćemo da ga fatamo. Ako nam stari je pobjegao. Sam prenator na porto. Ajde, ajde, ajde. Polako, polako da juri ga. Ne juri ga. Ne juri ga, juriš ga. Juriš ga. Spusti na dno. Pa ne može, ovako. Evo ga. Drži, samo, samo drži, ništa, ništa ne pomeraj, ništa ne pomeraj, sad će. Ovako. Jeste, sad ćemo na obalu. Ajdemo, tako. Pa digni ga iz vode. Pa ne mogu, težak je. Jesi, oj, moj pomoćnik. Pa ne mogu, težak. Dobar. Uf, on je bio još veći, nismo ga mogli da ga dovučemo, ali dobar. Čoveče, ne mogu, ti ćeš izvlačiti, ti tako izvučeš. 20. Ajde, donesi metar i donesi vagu, da ga izmerim. Veliki. Lutku moja, vi kak je. Ko lepot. Ne da je lep, ko lutka. 20, 40, 60, 8, preko 80. Lepota moja, kakvi si mi lijep, kako ti je lijepo oko. Mnogo lepšara. Jeste. Da te izmerimo pa će da te pustimo.